Bilo je drago, naravno, da dođem ovdje u Pirot. Želim da isteknem zaista korektnu, konstruktivnu i produktivnu saradnju sa gradskom upravom, sa gradonačelnikom, Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave na čijem sam čelu. Konkurs koji je praktično omogućio da se iz tog fonda za lokalnu samoupravu opredeli 3 miliona dinara, rekao bih, skromnih sredstava, ali kupovinom računarske opreme mislim da smo upravo na tragu onoga što jeste intencija Vlade Republike Srbije, to je da modernizujemo, profesionalizujemo državnu upravu, da olakšamo građanima da praktično realizuju sve svoje poslove u tim upravnim stvarima na mnogo lakši, brži i ekonomičniji način. Važno je da, naravno, imate u vidu da je u prethodnih godinu i po dana, na primjer u čitavoj Srbiji, 540.000 puta nije bilo potrebe da građanin uzme neki papir ili ode po neki dokument, nego je to radila sama uprava preko novih registara i mislim da je ta elektronska razmena podataka veoma značajna. Završili smo praktično sve matične knjige i matične knjige venčanih i umrlih i rođenih, nalaze se u Nacionalnom data centru. Sada imamo javnu raspravu o zakonu o centralnom registru stanovništva koji će objediniti 11 evidencija, najvažnijih evidencija o svakom građaninu u Srbiji, tako da više nećemo imati praktičnu situaciju da različite institucije na različit način ažurira ili pristupa nekim podacima, nego će to biti sve unificirano i na jednom mestu i to je jedan veliki, rekao bih, krupan zalogaj i na polju digitalizacije. Digitalizacija svakako nije isključivo tehničko-tehnološki proces, to je i društveni proces par excellence. Taj podatak da je 540.000 puta manje bilo tih dokumenata koje su građani morali sami da zaprime, da pribave, da odu upravo i da završe neku svoju upravnu stvar, govore o tome da to jeste društveni proces koji možda, koga možda nismo i svesni, a u stvari on postoji. Gradonačelnik je ukazao na tu činjenicu da je Pirot racionalan, što se od Piroćanaca naravno i očekuje u pogledu broja zaposlenih. Takođe, fascinantno je i za pohvalu je da ovde po zaposlenom imate 1,3 računara, tako da ćemo se svakako truditi da barem imamo onaj broj zaposlenih da svaki zaposlen ima po jedan računar. Tako da, eto, imate moje obećanje da ćemo svakako uvažiti tu činjenicu da ste racionalni, da imate fiskalnog prostora da to pokrijete i da imate svakako potrebu da uprava funkcioniše na pravi način u interesu građanki i građana koji žive ovde u Pirotu. Važno je naravno da u Pirot dođe još neka, nadam se, investicija, da tu stopu nezaposlenosti još više smanjimo. Piroćanci su naravno vredan narod i mislim da Pirot to zaslužuje i svakako ćemo i mi iz Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, ali naravno i čitava vlada to već čini, tragati za onim rešenjima koja će biti, rekao bih, adekvatna potrebama koje građani Pirota imaju. Želim da potvrdim tu zaista korektnu saradnju i nadam se da ćemo i u buduće imati prostora još više za saradnju. Očekujem da i ovaj fond za lokalnu samoupravu u idućoj godini bude nešto veći. Borit ćemo se da bude oko pola milijarde dinara. Siguran sam da će i Pirot imati adekvatne projekte sa kojima će aplicirati. Ono što je prioritet rada vlade i države i ono što je i predsednik Vučić govorio, to jeste borba sa belom kugom i zaista neodrživo je da ukoliko imamo liste čekanja za određene preškolske ustanove, da nemamo kapacitete za tu decu. I to će biti jedan od prioriteta u sledećoj godini upravo za plasiranje ovih sredstava iz Fonda za lokalnu samoupravu, a informisan sam da tih potreba ima i ovde u Pirotu, tako da je vrlo verovatno i moguće da možemo na tom polju da ostvarimo jednu plodotvornu saradnju.